što ste mogli da uradite. Vi iz Narodne stranke, vi iz Dveri, vi iz DSS-a, vi zavetnici, je li ovo najbolje što ste mogli da uradite danas? Jeste zbog ovoga došli danas? Jeste zbog ovoga došli? Je li vam to sva briga za Kosovo i Metohiju? Jel tako volite narod? Jel vam to briga za Srbiju? Jel vas nije sramota sve zajedno? I vas iz Demokratske stranke, i vas iz Narodne stranke, i vas iz Dveri, i tebe zavetniče, i tebe iz DSS-a. Jel ovako čuvate nešto? Jel ovako? Rasturanjem Skupštine, jel to? Jel vas nije sramota? Jel se sad vi zavetnici divite ovima što su upadali u Skupštinu? Jel sad to lepo? Jel tako čuvate nešto? Jurišate na narodne poslanike i na predsednika Srbije?